Drago mi je da te vidim. Zagađenje je veliki problem u našem gradu i počelo je da šteti životnoj sredini. Da li možeš da nam pomogneš? Ne, naš problem je znatno veći. Pogledaj, imamo brojne ekološke probleme kao što su smog, otpaci i kontaminirana voda. Treba da odeš u grad. U svakom zagađenom delu čeka te misija. Kad god uspešno obaviš zadatak, zagađenje će nestati. Kad očistimo ceo grad, proradit će bioskop i moći ćemo da gledamo zabavne filmove. Evo, uzmi ovaj mobilni telefon. Ako ti zatreba pomoć, slobodno me pozovi i ja ću učiniti sve da ti pomognem. Zapamti, stanovnici celog grada računaju na tebe. Spasavamo planetu Zemlju. Izaberi deo grada i klikni na njega. Klikni na zagađeni deo grada. Svaki put kad završiš misiju, istovremeno ćeš rešiti ekološki problem. Izaberi nivo težine. Tvoj zadatak. Pokušaj da izađeš iz lavirinta. Klikni na strelice i upravljaj podmornicom. Možeš da koristiš i strelice na tastaturi. Odlično, prvi problem je rešen. Klikni na sliku da saznaš više o rešenom problemu. Možeš li da zamisliš zagađenu reku? Grozno, zar ne? Nažalost, fabrike danas ispuštaju toliko otpada i opasnih supstanci u reke i mora, da je situacija postala stvarno grozna. Okean je toliko veliki da izgleda da će otpaci koje bacimo u njega nekako sami nestati. Ali ti isti otpaci pune okean bakterijama i virusima kojim se zaražavaju morska stvorenja i koji mogu da unište čitave vrste. Samo pomisli da zaražene ribe kasnije lovimo i koristimo za ishranu. Vodena prevozna sredstva, naročito naftni tankeri, zagađuju vodu i ostavljaju naftne mrlje koje truju morske biljke i životinje. Da bi očistili naše reke, potrebno je da što više ljudi sazna koliko je situacija loša. Zajedno možemo da ubedimo ljude da nam se pridruže, prekinu zagađivanje i tako spasu morski ekosistem. Još uvek nismo rešili ovaj ekološki problem. Izaberi nivo težine. Pokušaj da uništiš sve otpatke pre nego što stignu do cevi. Kada oboriš rekord, rešit ćeš ekološki problem u ovom delu grada. Thank you.
Odlično ti ide, samo tako nastavi. Piknik na plaži je ukusan i zabavan. Ipak, vodi računa da plažu ne zagađuješ i da obavezno pokupiš sve otpatke pre nego što kreneš kući. Da li znaš šta se dešava kada zagađujemo i ostavljamo otpatke na plaži? Potrebne su stotine godina da se obična plastična kesa razgradi. Kada dođe do okeana, ribe i druge morske životinje koje ne mogu da svare otpatke, mogu da ih slučajno pojedu i uginu. Da, čak i ptice privlače otpaci, metal i obojeno staklo koje ostane na plaži. Samo zamisli šta može da se dogodi ako pomisle da su te stvari za jelo. Čak i ako morske životinje ne probaju da pojedu tvoju praznu flašu, neko može da je slučajno nagazi i da se poseče. Meni se to već jednom desilo. U svakom slučaju, mnogo je zabavnije praviti zamak od peska nego od đubreta. Zato svaki put kada odeš na plažu, vodi računa da je ostaviš čistom i bezbednom. Zato svaki put kada odeš na plažu, vodi računa da je ostaviš čistom i bezbednom. Klikni na zagađeni deo grada. Svaki put kad završiš misiju, istovremeno Zdravo! Ovde možeš da napraviš neverovatne kreacije. Ako ti zatreba pomoć, klikni na mobilni telefon. Poslednju kreaciju koju sačuvaš izložit ćemo na reklamnom panou. Nalepnice. Nalepnice. Pozadine. Okviri. Brojevi. Slova. Rečenice. Klikni na jedan od plakata da sačuvaš kreaciju. Odlično ti ide, samo tako nastavi. Klikni na zagađeni deo grada. Izaberi nivo težine. Klikni na jednu od slika da izabereš slagalicu. Da prekineš, klikni na... Ako želiš da vidiš celu sliku, klikni na dugme. Fantastično! Još jedan problem je rešen. Klikni na sliku mesta da saznaš više. Zaista želiš da prekineš? Vidimo se uskoro!